Bože. E, moja nana. Šta je? Ma zove me ona moja ljubavnica, da je tešim. Na telefon? Da, ja dođem kod nje. Opale mi i vratim se kući. To tešenje? Pa da. Pa ona pijena luda, tebe zove? Pa da, na telefon. Pa vela trebaš ti nju da zoveš. Pa nije meni do toga, ali zove me. Jadna ti ona, ali je spala kad žena zove čoveka, od nje nema ništa. Šta ti se govori kad se žali? Pa ništa se onda ne žali, samo kaže ajde. Ugasi požar. Ako ti do... Gore. Pa odakle je ta? Jula ili ona druga? Da, druga. Bože, ti sam... Neka čudna. Joj, šut ljeba ti tvoga.